Je li Juva ili Juvica, a? Šta ti misliš, kompa moj? Mogu ja malo? I ja bi da mi neka crkinja da svoje egzotično tilo sad. Ali ne ide to tako. Kompa moj, glad je najbolji začin jelu. I zato kažem, uvijek osjećaj mrvicu gladi. I jako mi se sviđa. Da probamo malo, može? Vi niste četnici. Vi ste kukavice, narkomani i alkoholičari. I ni jedan od vas mi nije ni do gležnja. Ne do kolina, do gležnja. Ja vas fregam, ja vas kuvam, ja vas lešajem. Dakle, ovo je šah-mat. I naguzija sam vas junački. Ali junački. Jel vas smeta šta imam apartmanić u Splitu, a vi kolibice po Obrovcu i Dinari, a? Jel vas smeta? Smeta. Normalno da vas smeta. Jel vas smeta šta sam karizmatičan, a? Jel vas smeta šta imam zelenu beretku, a? Smeta. Normalno da vas smeta. Jel vas smeta šta sam zdrav? Jel vas smeta šta ličim na lava? Normalno da vas smeta. Smeta vas. Pa vi ćete se sami poubijati od ljubomore.